tako da... Mora njima niti oči ne trebaju, da. Kao već za džubre. Kome se obraćam, kome se ne obraćam da zna da, da ovaj... Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje je za tebe. Obraćam, kome se ne obraćam da zna da, da ovaj... Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje je za tebe. Ovaj... Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje je za tebe. Da li možeš da...